Gospodine Tošiću, ne vredi više prizivati prošlost, ali da je sve bilo onako kako bi trebalo da bude u fudbalu, u nedelju bi prisustvovali derbiju Sinđelić-Radnički, ovako bit će to jedna sasvim obična, nažalost, utakmica. Malo pre sam razgovarao sa Đoševom i nekako kad razgovaram sa vama, ja razmišljam i o prvom timu i o podmatku. Prvo ćemo razgovarati o prvom timu s obzirom da ste vi, da tako kažem, odgovorni za rad sa seniorima, ajde da ipak tako izvučem. Dakle, idemo u Niš protiv Sinđelića. Nekako u poslednje vreme je radni naslov svih najava za čast i obraz. Ono što se desilo protiv Sloge, da uzmemo da je bila slabost, samo se ne ponovi i u Nišu. Pa nadamo se da neće da se ponovi. Mi, u suštini, Sinđelić je dobro poznat naš protivnik, poznajemo dobro njihovu ekipu i namučili smo se s njima prošle jeseni ovde. Ali mene samo brine, znači, to što je bilo protiv Sloge ovde, taj nedostatak motiva. Mi smo imali sve u nogama, igrali smo, ali je delovalo da Sloga želi više, što je na kraju krajeva bilo i malo logičnije, jer mi izgubili smo tu trku za prvo mesto, ne možemo je dobiti sigurno i onda sigurno da nam manjkaju motivi, igračima mislim, ali smo se skupili ove nedelje, shvatili smo da samo tako možemo da donesemo samo dobrom igrom mir u klub, u gradu, i to ćemo i učiniti, nadam se, za vikend dobar, pozitivan rezultat. Ako želimo dalje da nastavimo s ambicijama, onda do kraja prvenstva moramo da budemo ozbiljan tim. U tom kontekstu treba gledati i ovaj meč. Odigrati dobro protiv Sinđelića znači ipak pokazati da Radnički ima vrednosti i da je sve moglo da bude drugačije. Tako je, to je meč koji je za prestiž, za čast, što kažete. Znači, mi imamo obavezu da igramo dobro. Radnički Pirot je ipak neko ime u srpskom fudbalu i imamo obavezu da u svaku utakmicu ulazimo 100%. Ne mogu da sad razdvojim, malo pre sam sa Đošem razgovarao, ali moram sa vama da razgovaram o podmatku, ali na nešto drugačiji način, s obzirom da ćete iz podmatka koristiti za nedelju neke igrače, a s obzirom pak, evo sad ste razgovarali sa trenerom Dimitrijevićem, nekako je osnovna stvar u ovom trenutku kada je u pitanju politika kluba ili politika predsednika Dimitrijevića da podmatak ostane član omladinske lige. U tom kontekstu, šta uraditi da se ne ugrozi mnogo podmladak, a šta uraditi da prvi tim bude ozbiljan rival? Naravno, pa mi ćemo se truditi da što manje igrača u ovoj utakmici iz podmladka koristimo u Nišu. Kako bi sačuvali tu svežinu za četvrtak, u četvrtak igramo tu veoma bitnu utakmicu sa Jagodinom. To je jedna od presudnih utakmica, vidjet ćemo da li će to tako ispasti na kraju. Pre toga imamo u subotu dobru utakmicu ovde protiv OFK, dobar protivnik, svi znamo ko je OFK Beograd. I s obzirom na to da će odigrati u subotu utakmicu, vidjet ćemo kog ćemo koristiti u nedelju protiv Sinđelića, ali trudit ćemo se da to bude minimum minimuma. Da li vi morate faktički dva da imate u pogonu pored Filipa Đorđevića, jedno koji će igrati i jedno koji će morati da bude na klupi? Na klupi, tako je, ali mislim biće i više njih, jer mi moramo i da popunimo tu našu klupu, ali trudit ćemo se da ako možemo da ih zaštitimo, da u nedelju ne igraju kao što bi igrali inače. Vojilić je kažnjen, da li prestrogo ili ne, 4 utakmice? Pa po meni je to prestroga kazna u odnosu na duel koji je bio. Ne, ali sad ga nemate ni kao rezervnog, ni kao prvog. Ne, on mora da odleži kaznu u takmičenju u kom je dobio tu kaznu. Tako da još dve utakmice omladinaca neće biti Voja Ilića, i kad odradi tu kaznu, onda ćemo moći da ga računamo i za prvi tim i za omladinca.